Poznati se svakodnevno trude da impresioniraju svoju publiku. Ako je predstavio novu pesmu, ako novi spot, saznaćete u najnovijem izdanju emisije Estradne vesti. Dobrodošli! Elena Kitić ponovo je pomerila granice. Naime, mlada i talentovana pevačica predstavila je video spot za svoju novu pesmu koja nosi naziv Fobije. Pancir se ovog srca da sklonim, jer još uvek me lome fobije, da me isti kalibar ne ubije, jer još uvek me lome fobije. Mlada i talentovana pevačica Elena Kitić objavila je novu pesmu i zagolicala maštu svojim obožavaocima. Naime, ona je objavila spot za pesmu Fobije i još jednom pomerila granice na muzičkoj sceni. Ona je prva na ovim prostorima koja je snimila vertikalan video, a sarađivala je i sa velikim imenima regionalnog show biznisa. Međutim, na ovom ostvarenju Elena se predstavila publici u drugačijem svetlu. Ovo je možda jedna od njenih najemotivnijih balada, a obožavatelji su saglasni u tome. Pevačica u spotu izgleda savršeno, kao i u svim spotovima do sada. I jasan je umetnički moment kao i igra sa svetlom. A posebnu pažnju privukli su kadrovi u kojima, čini se, Elena na sebi ima samo bisere. Jedno je sigurno, Elena Kitić je definitivno pionir kada je u pitanju vizualni doživljaj, te zasigurno velikim slovima ispisuje svoje ime na muzičkoj sceni. Uživajte u spotu za pesmu Fobije. Nema sad šanse da opet volim, pancir sa ovog srca da sklonim, jer još uvek me lome fobije. Jovan Perišić snimio je video spot za svoju dobro znanu numeru Ja sam se zakleo. U narednim minutima pogledajmo ovaj spot. Pusti me da ti po ljubcima kažem, što u milion reći ne bih mogo, da ovaj život i vazduh što dišem, ja delio bih s tobom. Pusti me da ti pokažem da umem, da volim jednu ženu, život se on, na večnu ljubav pred tobom i Bogom, ja sam se zakleo, tebi se zakleo. Pevač Jovan Perišić rešio je da obraduje svoju vernu publiku te odlučio da ekranizuje hit pesmu koju je snimio 2016. godine Ja sam se zakleo. S obzirom da još uvek nema nastupa, pevač je imao dovoljno vremena da sve osmisli i realizuje. Numera Ja sam se zakleo izdvojila se sa albuma Snaga ljubavi koji je snimio 2016. godine, te je nepravedno ostala bez ekranizacije. Tako je Perišić rešio da to sada ispravi. Uživajte u video spotu dobro znanog hita Ja sam se zakleo. Pusti me da ti po ljubcima kažem, što u milion reći ne bih mogo, da ovaj život i vazduh što dišem, ja delio bih s tobom. Pusti me da ti pokažem da umem, da volim jednu ženu, život se on, na večnu ljubav pred tobom i Bogom, ja sam se zakleo, tebi se zakleo. Ja sam Jovan Perišić, dragi moji, veliki pozdrav za sve gledaoce DMSA televizije. Ćao svima!
Sutra od 20 časova budite uz vašu DMSA televiziju i još jedno izdanje emisije Veče sa, koju vodi i uređuje moja koleginica Ivana Ilić-Labija. Bilo je ovo sve od nas za danas, a ukoliko ste nešto propustili ili želite ponovo da pogledate, tu su naši reprizni termini. Do tada uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja!